kanal. Evo pogledajte ovu granu, stoji. Otud od Bistrice ga voda vraća nazad, tako da evo i ovu granu pogledajte. Kanal samo može da se puni, što može da bude problem, nikako da se ulivo u Bistricu, odnosno da možda bi trebalo zatvoriti tamo da ne ide voda. To je to. 22 sam.